Draga moja deco, ja sam Šargarepica. Ovo je krompirko. Ovo je brokoli. I mi smo povrće, povrće smo mi. Biblioteka. Šargarepice. Sada ću ti pročitati bajku koja se zove Crvenkapa. Mala devojčica po imenu Crvenkapa krenula je kod svoje bolesne bake da joj odnese ručak. Na tom putu kroz šumu presreo je strašni vuk i upitao je gde ide i gde živi baka. Naivna devojčica mu je sve ispričala. On je prečicom pre nje otišao kod bake i pojeo baku. Zatim se prerušio u baku i legao u njen krevet. Kada je došla Crvenkapa, prevario je da je baka, pa je i nju pojeo. Tuda je prolazio lovac koji je video vuka kako spava, oslobodio je baku i Crvenkapu, a vuku stavio kamenje umjesto bake i Crvenkapice u stomak. Čiča miča i gotova priča. Šargarepice, kako ti se dopala bajka? Baš je lipa. Da je to bajka? Bajka je izmišljena priča sa izmišljenim likovima. Ćao Šargarepice. Ćao Čika Krompirko. Sada lepa mi čita bajku sa decu. Da li si ti nekada čita o bajke? Naravno. Koja je tvoja omiljena bajka? Moja omiljena bajka je Tri praseta. Jel hoćeš da pročitaš? Nemam ovdje knjigu, ali možemo da je pozajmimo iz biblioteke. A šta je to? Dođi, pokazat ću ti. Evo vidiš, Šargarepice. Ovo je biblioteka. To je mjesto gdje stanuju knjige i ima ih puno tamo. Knjigu možemo da pozajmimo iz biblioteke i moramo obvezno da je vratimo. Vidiš, ima puno raznih knjiga i za decu i za odrasle. Mi idemo za decu. Evo, pozajmit ćemo ovu jednu knjigu koja se zove Najlepše bajke. Mi želimo da pozajmimo ovu knjigu za malu Šargarepicu. Naravno, izvolite, ali kada je pročitate, morate je obavezno vratiti. Naravno da ćemo vratiti. Hvala. Da li bi Šargarepo pročitala bajku Tri praseta? Naravno. Evo samo da je nađem. Tri praseta. Tri praseta odlučilo su da naprave svako sebi kuću. Prvo prase je bilo jako lenjo i sa malo truda sagradilo kuću od slame. Drugo prase isto nije bilo nešto vredno i sa malo truda sagradilo kuću od drveta. Treće prase je bilo najvrednije, sa mnogo truda sagradilo je kuću od cigle. Kada je naišao strašni vuk, prvo je došao kod prasenceta koji ima kuću od slame. Duvao je i duvao i srušio mu kuću. Prasence je brzo pobeglo kod svog drugog brata koji ima kuću od drveta. Ali i tamo je došao vuk i duvao i duvao i srušio mu kuću. Obojice su brzo pobegli kod trećeg prasenceta. Ali i tamo je došao vuk. Duvao, duvao i duvao, ali nije mogao da sruši kuću. Vuk je krenuo da se spušta kroz odžak, ali su mu prasići stavili vreli lonac sa vodom na koji se vuk opekao i pobegao od prasića. Čiča miča i gotova priča. Ovo je bila jedna prelepa bajka i poučna. A sada izvoli Krompirko, kada smo završili sa čitanjem, knjigu moramo da vratimo u biblioteku. Naravno, Šargarepice.
Uživajte, a ja odoh da vratim u biblioteku knjigu koju sam pozajmio.